Kao da sam list na vetru. Te bolje sad pratim. Mislio sam da me voliš i da sam ti preko potreba. Šta me je to prevarilo u pogledu tvoj? Sitnicu me napravilo, rasturilo dom. Šta me je to prevarilo u pogledu tvoj? Skitnicu me napravilo, rasturilo dom. Tam, tam. Znaš, bele grudi, a prsti kod dirke. Tako znam, ja sam rođen u Cvetski u Livada. To ti je dobro. Da, znaš? Sigurno nije moje. Nije. U Cvetsku Livada čuvar stana. To mi prepisam. A ćeš F2. Ja sam rođen u Cvetsku Livada čuvar stada pokraj reke Gruže. I sad ide deo. Pa zavole djevojku iz grada sa usnama ko pupolja kruže. Bele grudi, a prsti kod dirke. Pričaju mi najnežnije bajke. Evo baš to. Pa to. Ajde, Veliko. A znaš, za moju dusu, oj Moravo, ko mi tebe ostavio? Zna se pjesme, hoćeš se reći. Ajde ti neku cecinu da probamo da vežemo. Da se razumije. Ja ako ne znam. Ajde, da neku lakšu čak. Intonacija neka. Stane, lepo. E, znaš, stani iber vodu za moju dušu. Stani, stani, bar vodu.
Do Mirka. Čekaj, ajde, iz početka. Čekaj. Ne znam, Smirkić. Čekajte me, ja nemam gde, ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju, ovo je čovek neki što mi uze sve, skitnice čekajte me, ja nemam gde, skitnice čekajte me.
ja nemam gde. Trudan. Češ veku tu neko zorice ili... ili šapketa ili nešto? Šta od veku? Pa ne znam što znam. Ajde, reci neko. E, Šabana, ajde, počeo si sad isto to nešto. Ko je? Pazi, tararam, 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 to, bravo. Kako da lovi Bora? Moj dom je, toko? Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše sreće, gde sviće najlepša zora. Je bilo? Gde cveta najlepše sveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Selu žene, pita li neko za mene. Malo klarine. To mora ti malo saksa. Da, da, da te kreneš ono malo po malo to. Da. Ajde, ajde, bar. Vrati saksofon i kreni, ram, da, da, da. Ajde. Ko je pesma? Pa malo po malo pesma, ajde. A ti mi se desi, eto, polako, polako. Polakice, polakice. Pa kaže. Malo po malo, malo po malo. Ti mi uze srce, a i sve ostalo malo, malo. Po malo. Naša pletovačica za bend. Malo, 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 pomalo, sve krste i sve ostalo. Bravo, Šopsi! Imat ću posao kad izađem. Ako se neću, koga te udati? Serima. Ženska, piše on, nacrtane žene. Ajda kraj mene, vile stoje, suvo zlato, da mi broje. Ne znam da je.